Dobrica Erić, prkosna pesma. Ja, rab Božji, Srbin, sa prosjedom bradom izjavljujem dragovoljno kroz lance i žicu pred svedocima, silom, mukom i nepravdom da sam kriv i da priznajem krivicu. Kriv sam što sam neko, a ne niko i netko. Kriv sam što u doba opšteg srbovrsta idem u pravoslavnu crkvu, doduše poretko, i što se krstim ovako, s 3 prsta. Kriv sam što jesam, a treba da nisam. Kriv sam odavno što stojim uspravno i gledam u nebo umjesto u travu. Kriv sam što se drznuh protiv krivde. Kriv sam što opet slavim svoju krsnu slavu. Kriv sam što pišem i čitam ćirilicom. Kriv sam što pevam, smejem se i psujem, a ponekad i lajem. Kriv sam i priznajem da ne znam što znam i da znam što ne znam. Kriv sam i da završim s najvećom krivicom. Pre nego što se zacenem od smeha, kriv sam tvrdoglavac, što sam pravoslavac i svetosavac i što ne verujem u sveti zločin i oproštaj greha. Kriv sam i grešan, dakle, što postojim. I kad već postojim i još drsko stojim, što bar ne priznam da ne postojim. Ako to priznam, da sačuvam glavu, izgubit ću časni krst i krsnu slavu. Ako ne priznam, crno mi se piše, ceo svet će na moju zemlju da kidiše. Rulje bivših ljudi, lopova i golja, čopori robota i drugih monstruma kidisat će na moje voćnjake i polja i na moju belu kuću pored ruma, oko koje kao najlipše od ive cvetaju trešnje, jabuke i šljive. Pa evo, priznajem i to, za spas roda, ja više ne postojim. Skinite me s liste. Ja sam odsad samo vazduh, svetlost i voda. 3 elementa koja vam koriste. A ovo što pred vama govori i hoda, to je ono što vi od mene stvoriste. Moja ružna slika, ozverena lika koju umnožavate u večeri i jutra, to je slika vaše svesti i podsvesti, to nisam ja s polja, to ste vi iznutra. Moj dušmanine sa 1000 ruku, sa 1000 slugu i sluškinja laži, ubrao si mi sunce ko jabuku i radost čistu ko bulka u raži. Moji će potomci piti jad i čemer, a tvoji već piju gorku medovinu. Za krvav novac kojim puniš čemer, rasprodajući moju djedovinu. Usud će ti ludačku košulju obući i tada će se malo razdaniti, ili će planeta od sramote pući i sve nas u isti ambis sahraniti. Mnogo ste važne, zemljo moja mila. Ti i tvoje sestre, istina i pravda. Čim se na vas digla ovolika sila, čim se na vas zinule krivda i nepravda. Rulje bivših ljudi, ubica
i golja, čopori robota i drugih monstruma palacaju na tvoje voćnjake i polja i na moju belu kuću pored druma, oko koje, kao najlipše odive, cvetaju lipe, jabuke i šljive. Šta će ovde džihadlije, krstaši, farmeri, koji ti čereče sinove i kćeri? Mora da su čule belosvetske bande, da imaju zlatna srca, pa ih vade, da ih presade u sopstvene grudi. Ne bi li i oni tako bili ljudi? Gospodo tužioci, suci i dželati, ispisali ste mi svoje zapovesti po zenicama najfinijem staklu. Što teže živim, lakše ću umreti. Zapali ste mnogo u noć po odmaklu, ali u zalud ćete linčovati najgostoljubiviji narod na planeti, zbog čega ćete goreti u paklu. Jer ljudsko srce, čudo nad čudima, neće da se primi u vašim grudima. Mi se ne plašimo smrti, crne vuge, već ropskog života i bolesti duge. Smrt je česta pojava među nama Srbima, kao što su proleće, leto, jesen, zima, i nije strašnija, pogotovo u danju, od suše, poplave, zemljotresa, mraza, kad je čovek sretne na svome imanju okađene duše i svetla obraza. Zlonamernici, siti i maniti, svi mi zabraniste u rođenoj kući, ali ne može mi niko zabraniti da pevam i da se smejem umirući, a to se vama više ne događa, ni kad svadbujete, ni kad vam se rađa. Poštedite me koca i konopca i razapnite me na vrhu planine, ko vaši praoci, što su mog praoca Isusa Hrista, Nazarećanina, ja ću da gledam, a vi zažmurite, inače će vam se oči rasprsnuti od sjaja mog lica. Samo požurite, što pre me razapnete, pre ću vaskrsnuti. Dobrica Erić.